Ne, ovo je najava za emisiju, bre. Ule, snimaš ovo, nadam se. Da ste normalni. Pa nismo. Šta se pitaš, nešto bi to znaš. A može to, a? Može da. Da, bre, da, da. Da se vidi Ljuštura. Da. To su te pločice. Pozdrav za Bakića. Ja neko stvarno će da nam dati Bakić ono niš. A polako, nije. Može neki Bakić da padne, a? Evo. 0-6-3. 2-7-6. 6-7-7. Yes. Ne, samo mi oboje pošaljite u inbox.